pokušali sa nekom našom igrom da ih iznenadimo, sve je teklo odlično do 75. minuta, ponestalo nam je snage i jednostavno oni su u tom trenutku bili spremni od nas i pobedili nas 2-0, isto tako taj Vasiljev. Imao je markera, imao je igrača koji je bio odgovoran za njega, ali tako se to desilo iz kontranapada. Jednostavno sve je bilo protiv nas, možda nismo ni zaslužili tu utakmicu kad počnemo tako igrali da bolje rezultate. Igrači su svesni da nismo dobro odigrali prvu utakmicu, totalno su fokusirani na sutrašnju utakmicu, spremni je da čekujemo kod igrača vlada raspoloženje i šta mi je drago što oni vjeruju u uspjeh, takođe mi svi, da uz podršku svih normalno struktura kluba, svih nas, naših navijača, da će nam mnogo lakše biti u ovoj utakmici što se tiče toga. Branko, hoćete od Stojića? Za Aleksandra pitanje. Biće jako teško, ali šta nam iz ove kože ne možemo i daćemo svoj maksimum. Ja i ovi preostalih 17 igrača da damo svoj maksimum da prođemo dalje u narednom.